momak iz Smederevske Palanke, razumeš, je sahranjen, brate, u mojoj majici, ono, razumeš, i zvalo me njegovo društvo, da dođem i sve, to mi je onako bilo, brate, znaš, stvarno, ono, i iznad, brate, priče, brate, mislim, gledaj, brate, svakog dana jedan život ode, jedan život dođe, znaš, svi smo se mi rodili, svi ćemo umreti i rodit će se novi za nas, razumeš, to je u tom krugu, otići ću, brate, sigurno. Zapisao sam i broj telefona i otići ću, brate, kod dečka na grob. I to je to, razumiješ. To je to, jebi ga, znaš. Bez zajebanja, znači... Ima, brate, i lepih i teških trenutaka, razumiješ. Brate, Cool G Rap, Ice-T, LL Cool J, Naughty by Nature, brate, NWA, ono, te bra, svi, NWA nisu, ono, ali jesu, jebote. Sve, stani da nađem sliku, brate. Evo, gledaj sad ovo, ako nađe Google. Gde neće, evo ga odmah. Te bra. Jebi ga. Čekaj, nema veća slika. Evo. Brate, ovo je Easy E pored BMW-a 850 CSI. Bele boje koje je vozio Goran Vuković Majmun. Me razumeš, brate? Čekaj, ovo sad nije dizelaj? A? Ej, brate, Easy E, burazeru. Easy E u 850 CSI. Koji kurac, brate? Čekaj, šta, o čemu ja pričam ovdje? Kao jebote BMW. Te bra, pa ne radi se sad tu, brate, naš, ono, kao, da li me jebo ili me nije jebo. Te bro, ova glava, brate, Comptonska, brate, NWA vozio, brate, BMW 850 CSI. Idemo dalje. Evo. Paid in full. BMW E30. Kockica. Evo su slike iz filma. Evo, BMW kockica. Evo su ti kadrovi iz Paid in fulla, brate. Gledaj ovo, brate. Sve trojke, brate. Gledaj. Evo ti, brate, kockica. To Juice vozi sad. Evo ti Juice vozi kabrio, brate, kocku. Šta bre, koji kurac? Evo ti kadrovi iz filma, brate. Te bra, jer smo, brate, BMW ili nismo? 89-a 325 kabrio. Pušite, bre, kurac. Gledaj sad ovo, brate. Idemo. Cool G Rap 1989, ajmo isto. Evo. Ajde da vidim. Čekaj samo da nađemo. Evo. Ko je sad ovaj da ga jebem, jel to? Nemam pojma. Naš, Treša Kajla, brate. Evo. Treša Kajla, brate. Treša Kajla. Koji kurac, brate? Čemu pričamo, burazeru? Treša Kajla. Evo, brate. Vidi, evo ti Kuđi. Ovo je Kuđi. Razumeš? Nije Kuluči. Ali evo, brate. Izvini, šta? It's all about Versace. Na kući making kući. Da, na par mesta u nekim pesmama
što me ranije zbunjivalo, sam mislim je malo jasnije, pominješ što sudbina me poslala u 45. blok. I je to ta priča si odrastao u 45. bloku? Ne, brate, ja sam od 95. 6. mnogo vremena provodio u 45. bloku i sa Joletom, grafiti crtačem sam i kum, i Jens, brate, naš večni prijatelj, i mnogo uspomena me veže za 45. blok i proveo sam, brate, mnogo vremena kod Jensa i to su mi jedni od najlepših dana u životu i obožavam, brate, Kej u 45. bloku i Savu i sve one zgrade i zidove koje smo slikavali i ekipa, brate, i razumeš 45. blok mi je, brate, kraj koji nema veze sa, brate, ostatkom Beograda, koji je kao, brate, ne znam, sad ću lupim da sam u Dortmundu, brate, razumeš, znači, totalno druga politika, kultura, kodeks, razumeš, u tom bloku se zna ko je ko, brate, nema sad došao sam, brate, ne znam, s Voždovca ili Žarko i sad kao krenuo sam da valjam muda tu, brate. Brate, sekute u korenu, brate, razumeš? Znači, ako si, brate, muzičar, reper, glumac, slikar, biznismen, čistač, čistačica, brate, to se zna, brate, u kraju. I, brate, kraj funkcioniše, brate, jednostavno perfektno. Nema laži, brate, sve je prirodno, ljudi su, brate, normalni, normalno se ponašaju, nema indijanisanja, kogod krene nešto da se kurči po kraju, brate, to je odmah, brate, znaš kao, Mića smiri se malo, tako i tako, postoje maniri, onda, brate, i porodica, brate, dolazi, razumeš, u životu, Branko Radičević, brate, najmodernija škola, brate, u gradu, mislim, ima tu sad nekih škola, prvo škola s bazenom, brate, onda, brate, cela infrastruktura, brate, mi je, fenomenalna, na Keju, u 45. brate, imaš i splav Knjaz, brate, gde imaš da igraš i bilijar i stoni futbal i gde imaš rock, blues, funk, svirke. U 45. se održava, brate, festival, imaš koncerte, brate, svih pravaca, razumeš, muzičkih, i Luis pokojni je, brate, nastupao tu, imao fenomenalne performanse, grafiti su svuda, imaš, brate, klupice separe, brate, imaš poligon za treniranje tamo do 70. veliko šetalište, brate, biciklističku traku, možeš, brate, šetaš kera, da, brate, pustiš dete da, brate, ide 2 km da ga vidiš, brate, gde nema kola, nema motora, nema iživljavanja, nema drkanja, preko puta je Ada Međica, brate, razumeš, gledaš izlazak, zalazak sunca, brate, fenomenalno mesto, brate, gde ja sebe vidim, brate, u budućnosti, razumeš, i zato sam i zbog prijatelja, pozdrav i za Hopa, brate, i za sve crtače, brate, vezan sam, brate, za taj deo Beograda, mnogo. Da, sad pošto smo pominjali već automobile i sve to, pošto pominješ u nekim pesmama svoj vozni park i to, da li bi pričao o tome uopšte, kao automobilima koji si menjao? Pa mogu, brate, to je super tema, zašto, brate, zato što se ne drogiram i, brate, svoj teško zarađeni novac, brate, trošim na hobi koji me pali. Znači, brate, provozao sam mnoge mašine, mnogo jake kola. Jedini koji može da se ispomene i da se
pohvaliti ime i da, brate, kažemo da sam velikim delom i pod njegovim uticajem je Ila, razumeš? Jer je on isto fanatik automobila. Ila, fanatik automobila. Leka, reci Ila da si vidio kako je malo pre riba bila. Brate, provozao sam mnoge mašine, razumeš? I, brate, meni to pruža veliko zadovoljstvo. I tebra, između ostalog, svaki reper, brate, ako vodi biznis dobro i ako pravi lovu, ima, brate, jak vozni park, razumeš? Srbija je, brate, mnogo loše podneblje za kurčenje, brate, zato što naš je slaba zarada, brate, u smislu, u poređenju sa, brate, MTV Cribom, brate, i to. Ali, brate, mogu se pohvalim, brate, da sam vlasnik dve Alpine, brate, jedna Alpina C1, onda, brate, evo, prošle godine sam prodao jednu Alpinu, evo je sad kod mog prijatelja, Alpina B10, brate, 8 u seriji, brate, od 375 konja, 330 gravirano, brate, 4.6 V8, brate, zverina od auta, koja je, brate, statusni simbol, brate, u inostranstvu, gde su me carinici, brate, i Murija u Beču pitali čije je ovo auto, brate, kažem, pa moj, oni kao, pa kao koliko imaš godina, kao, pa kao šta je problem je, brate. I, brate, pustili su me zbog kola, brate, a ovu Beču sam, brate, popio 14 džeka na prazan stomak, brate, mislio sam to je to, brate, to je bila, brate, to je bila Burazeru, zaseda, brate, Pandora, znači, preko 20 policajaca, Jure Đorđa, majke mi, brate, znači, isključujemo se s puta i vidim one stubove, one za izolaciju zvuka, vidim plavo, brate, sve, ja reko sudar, brate, sad ćemo da obiđemo Katkara, brate, saobraćajci, pljas, ja, brate, pretrno reko, sine, jer, odmah zatvor, brate, razumeš, nema šta, brate. Hvala Bogu, brate, Fishermans, brate, 5 komada, pljas. Ne znam, brate, kako sam dućno, brate, 0,3, brate, ne znam. Jer imao sam par, anegdota od mojih prijatelja na koje viski nije odreagovao, brate, kao pivo i rakija. Ne znam, brate, šta. Imali smo nastup, brate, bili smo i s Kid Pexom, brate, i otišli smo posle u šijan klub, brate, i sve, i, brate, ne znam, kako, 0,3. Uglavnom, brate, pita me Pandor kao čije je ovo auto, kao gleda mene, gleda kola, saobraćaju, na mene se vodi, nije mu jasno bilo, brate, kako, ja, brate, tako mlad vozim Alpinu, razumeš, kapiraš to, voze, brate, matori, biznismeni, brate, onda imao sam 745 long, brate, od braće Karić, brutalna limuzina sa 22 cola, znači 22s, nigga, 22s, razumeš, sada imam 3 kockice, brate, X5 46 CS, brate, 350 konja, pišu mi kao, brate, kao iznosi GTI, aj, brate, ne zajebaj me, GTI tebra istrulio, brate, pre 10 godina, evo, razumeš, imao sam E34, to mi je prvi BMW, brate, E34 520i, 24 ventila M50, odličan, brate, vrh, E39 44, brate, vrh, kompakta 323 Ti smo imali u full M paketu, brate, individual.
Nemam pojma, brate, vidiš, Vox i ja smo, brate, sve te pesme proslavili, brate, izvini, ta kola smo proslavili u pesmama, čekaj, evo, a još nismo objavili ovo, brate. Ovo još nismo objavili, ali neću, brate, da objavljujem pesmu, brate, dok mi ne dođe Vox. Hoćeš da čuješ, a? Jeli, brate, A sad hoćeš da čuješ, se razumeš ti u voćarstvu, a? A ne, brate, što? Što, brate? Razumeš se, a? A ja baš mislio mi napraviš šljivu na kurcu. Volamo da pine u rukama mi čučina, u pirinim zvučnicima, Brick Squad i Gucci za pare u novčaniku. Klince posao učim, nema sedenja u kući, imam keš za tebe trčim. Dolazim do zaključka da nemam konkurenciju, i hvataju frekvenciju, vode evidenciju o najnitriji suđenju. Slučaj je u procesu, svakom našem spotu, kuće su u toplesu, budi na oprezu, telefoni su u notesu. Na after te vodimo u sobu hotelsku, ja sam slavljenik, ja sam DJ. U klubu svi šetamo monopol cviče, pare čuvamo u banci ko svi normalni stranci. Bratove nam krase i Agent Futura 19 lina. Pozdrav svima! Napina sastanak zakaži, na sastanak 100 evra je snimak. A nema ti krimi Evo ga Voxa, evo ga Vox. kada doleće Alpina. Rekli ti 3 rima, 4 riše sabira. Slovo, glava se klima, sistem je Alpina. 500 evra je snimak, nišan nam je Alpina. Pres, uključi snimaj čus, najti 3 Alpina. Sastanak zakaži, ali nismo u garaži. Alpina je na ulici, keš nam je u banci. Vrtimo par tema, keš, rap i Alpina. Single cash maker, bez glavobolje od Dina. Prvo, brate, sam krenuo od toga za koga radi spot, brate. Šta? To ti je kao da li hoćeš se ženiš, kao. Što da se ženim, brate? Da bi se sad tu svi proveli, slušali muziku i gledali pevačicu, šta? I da jedu, brate, i da piju, šta? Je tako? Pa dobro, da. Pa jeste, brate. Razumeš, bitna su deca, jebeš brak, brate. Ti ako ćeš se raziđeš, ti ćeš se raziđeš. Ako si u ljubavi, ti ćeš da ostaneš u ljubavi, u vezi. Jebeš brak, brate. Razumeš? Isto tako, brate, jebeš spot, brate. Jer sam ja iz ljubavi, brate, napravio tu pesmu. Jer sam je rodio, brate. Jer ona tu, među nama, jeste. I šta sad, ja trebam sad još i da ti, brate, šta, sipam piće, brate, šta? I sad kao ti da, i još, ko će mene da gleda, brate? Što kaže Toni, ružan si, ali nisi ti kriv. Razumeš, šta sad kao, sad ja trebam šta, da odem sad tu da se smaram, brate. Sim okej, brate, a to mi ide na kurac što je sada 2015, 16. I sad kao, bez spota, kao nema pesma. Tebra, boli me kurac, album je izašao, brate. Jel mi pričamo ili se gledamo? Tebra, jel ja sad ću gledam pičku ili ću da je jebem, brate, šta? Razumeš ono? Šta ja imam sad tu što ću da gledam, šta? Da izvodim kurac, da ga drkam, kao što si dobra, je. Brat, dođi i puši kurac, jebate, šta? Razumeš? Pritom, brate, sve to košta, jel tako? Pa što ne bi kupio do jaja neke felne, brate, nego da ja snimam spot da bi, brate, ga sad neko šarnuo, je. Razumeš ka? Ajmo onda sad jedno šablonsko pitanje, šta planiraš za 2016? Burazeru, ti si čuo na Hip Hopijumu 3 da sam objavio 2 pesme koje su 15 godina stare. Me razumeš? Ja, brate, držim pesme po 4, 5, 6 godina kompu, ne objavljujem ih. Zašto ih ne objavljujem? Tebra, nije trenutak, razumeš? Ko je drugi razlog? Tebra, to ti je kao i vino, brate, kad staviš u podrum, brate, razumeš, što je starije, to je bolje. Ako si ti dobro to napravio, to će za 15, 18, 20 godina da bude dobro. Ja, brate, ne pravim pesme, brate, da bi bile hit mesec i po 2. Ko ima hit, brate, od repera, brate, razumeš? Možda kažeš, brate, za Sindika da ima govedinu, razumeš, ili, ne znam, naslove jebi ga.
imaju ono, gaster, ono priču. Pa imaju ovo, ideš za Kanadu, da, to je hit. A to nije sindikat. Pa nije sindikat, da. Ne Pa govorim. dobro, brate, evo, THC ima, ideš za Kanadu, koliko će ta pesma traje? To je trend, brate. To nije hit. To znaju i THC, brate. Razumeš? To je trend. Meni je, brate, ono, trulo, brate, da klinci od 15 godina pojačavaju tu pesmu, a ne znaju, brate, o čemu, šta slušaju. Oni su to pokušali da objasne u nekim intervjuima šta je to, ali te, bra, ono, ja, brate, iskreno, ne bi nikad pričao o tome. Razumeš? To je priča ona dosije, razumeš? Okej, oni su to opevali, razumeš? I to je to. I svaka čast na pregledima i na uspehu pesme, ali ja se ne bih hvatao te teme, brate. Jasno. Inače, pozdrav za THC. Znaš, ja znam nešto i oni, što oni ne znaju da znam, ali znam da im se dopao Hip Hopium 3, razumeš, i hvala im i, brate, neću da najavljam neke stvari koje oni znaju, a vi ne znate. Vidjet ćemo, brate, šta će da bude u 2016. Ali, brate, ja vidim jednu stvar. Bol u kurcu, brazeru, boli me kurac, razumeš? To je ono što ja znam sigurno, brate. Ja idem da uživam. Albumi su u izradi, brate. Albumi. Razumeš? To će sve da dođe. I ništa, spotovi, brate. Evo, postoji mnogo mladih umetnika, kao i ti, gospodine, koji imaš tu kameru. Mogu bi da mi snimiš spot, ono, a? Koliko para tražiš? Jel da? Šta, ćeš ti da otvoriš vrata? Zvoni mi neko, sad ću uđem.